Ćao ljudi, dobrodošli u treću epizodu kako napraviti svoj wallpaper u Photoshopu. Mi smo krenuli sa ovim i napravili smo ovo. I napravili smo to. Sad na ovome ćemo još malo da poradimo. Tako da, dakle, dodat ćemo još neke stvari. Dakle, dodat ćemo, na primjer, ovo. Idemo, naravno, na Magnetic Lasso Tool i odležavamo. To je lako, samo idemo u krug. I gotovo. CTRL-K. Edit. Paste. I... Ne. I pomerit ćemo ga ovdje. Ovo što sam ja slučajno obeležio, to vi ne morate naravno. I idemo na onaj drugi. I izreći ćemo i njega. Idemo na CTRL-K, na to C i edit, paste. I idemo i pomerimo ovamo. I eto, tako se dodaju neke stvari na vašu sliku. Ja se potrudim napravim ovaj tutorial. A ako želite, lajkujte, subscribe na moj channel, odnosno kanal. I vidimo se u nekom sljedećem tutorialu, gameplayu ili šta god budem napravio. Doviđenja.